I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Tu je Vule, vamo je ovaj Veljko koji više neće snima na svom kanalu. I aj ti reci šta mi radimo. Ajde, ajde. Radimo kroz bar challenge. Svako po pet puta šuta. Svako po pet pokušaja. I okreni kameru, nemoj da ti zvizne. Ajde. Svako ima pet pokušaja, ja prvi, ogi drugi. I ovaj treći. I ovaj treći. I ajmo odmah. Ja ću da šutam odavde. Evo ako tu. Tu? Što ne mogu vidjeti. Ovde gde je kamen. Tu, tako. Gde ti? Ja ću ovde. Ja ću odavde. Ja odavde. Veljko odavde. E dobro, ajde ti prvi sad šut. Jedan, ništa. Ajde, čuti! Ne važi se, stativa dva, ništa. Tri, ništa. Ajde. Tri, ništa, evo. Da. Četiri, ništa. I zadnji pokušaj. Čuti! Pet, ništa. Sad ću ja da šutim. Čekaj, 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 čekaj. Reći samo. Ko bude izgubio? Da. Mora poleže. Ne, ajca. Nego ono da ga napucaš u dupe. Neću, neću. Dakle, poleže zemlju. Može. Ajde, reci mi. Ajde. Zapratite me na kanalu. Kako se zove kanal? Koni najbolji love momenti. I mene normalno. Subscribe odmah, obavezno, obavezno. Sad ću ja. Evo sad ću ja. Imamo mene. Znači ljudi konično se vraćamo u kudu posle dužeg vremena. Eno ga je tamo Lazar. Lazar, stani samo da završimo mi. Eno ga. Nike naravno, kopačke Nike, sve Nike. Ništa, jedan evo, ništa. Nisam vodio prečku, ali dobro. I da, ne zaboravio sam. Mi danas gazimo prečke. On isto snima video. Ne s YouTube. Ajme. Moramo kratku pauzu. Samo da napomenemo, sljedeći klip će biti kao ono, glavama da se dodajemo. I možda sljedeći, zato što zavisi šta će ja da izbacim. Da, dođi. Podelit ćemo se u dva tima. I ko više puta uspio pobedio. Ko više puta uspio pobedio, gubitnik se penje tamo. Ovde na drvo i skače odavde. Prvi kameru, prvi kameru. Odatle. Ajde se gledaj, neće biti baš sljedeći, ne znam. Imamo u bol. Šta je sam? Dva ništa. Ništa. Ovo žlota. Idemo! Ništa, drvo! Stopira jebo, ne možda. I onda ja. Ajde. Bum, bum. Četiri. Još pet. Jedan momak, jedna lopta, jedna prečka. Da li će mladi ognjen uspeti? Drvo! Ako svaka prebaši prečku, svi ćemo još po jednom. Želimo mladog Veljka. Ja sam mladog, dodam otpuno. Ja ništa. Ajde. Dva ništa. Ajde. Tri ništa. Četvrti put.
šuter i ništa. Da li ću pogoditi prečku? Ja sam samo zoomirao prečku da vidimo. Da li će prečka da bude? Sad ćemo da vidimo. I da vidimo. Ništa! Sad idemo na produžetke svako po jedan. Ajde. Ko prvi da prečku pobedi, može tako? Ne. Ko prvi pogodi prečku? Svako ima, ja da sakupljam loptu. Po jedan šut. Ajde. Pogodi je prečku. Sad ću ja. Sada Veljko. Alo, family friendly. Daj ti smo se takmiči, nije se nešu. Ako svako promaši od nas dvoje, to je to. Ne, dobro. To je to. Čekaj, ovo su family friendly. Šta? Ne znamo da mi šupaš. Ajde. Sklani se, Verko. Ništa, Dinamo. Da li ću ja uspjeti da pogodim prečku? Drži. E sad ćemo, ljudi moji, da vidimo da li ja mogu da pogodim prečku. Da vidimo. Ljudi, to je to što se tiče ovaj epizode. Hvala prvi što ste gledali. Naravno, odbavim se da bacite like, subscribe se na kanal. Ja sam njegov. Ovo je nesnima. I mi se vidimo u sljedeći klip. Pozdrav!